ili mislim o tome da si bio ljubomoran? Pa da si između ostalog i zbog toga, zbog svoje žene napravio televiziju kako ne bi morala da radi na drugoj. To je dobra teza. Što se tiče Milicu, nikada nisam... Ona me zove Šiptar, ja nikada to nisam poricao. Dobro. Moj tata je veoma srećan što ima mene. I to razumite, mene voli najviše. Mene voli najviše! Ja volim kad me otpišu. Kad te otpišu? Voliš kad te otpišu? Da. To je jedna posebna... To te posebno motiviše. Posebna linija u mom karakteru, rekao bih malo i mazohistička, tad sam najbolji. Znači, stvarno ćeš skočiti? Stvarno ću skočiti, da. Svaka ti... Ja ne bih smela, ja se bojim visine.